a s druge strane država nije uradila, država Srbija nije uradila ono što je trebalo da uradi da se tim ljudima pomogne. Srpska radikalna stranka je u to vreme bila vlast u opštini Zemun. I mi smo, predsednik naše stranke Šešelj je bio i predsednik opštine i on je jednostavno mislio da tom narodu treba pomoći. I posle svega onoga što je urađeno u opštini Zemun, da su sve opštine u Srbiji uradile ono što je uradila opština Zemun, ne bi bilo kolektivnih smeštaja, ljudi bi se snašli u svojim kućama, na svojim placevima. Mi smo, kad je predsednik je još u kampanji rekao da sadašnje busije su bile po planu, urbanističkom planu Beograda, bile predviđene za deponiju. I on je rekao da ako ne spreči pravljenje deponije na mestu busija, da će radikali napustiti vlast u opštini Zemun. I evo, ja sam se iskreno pitala kao pravnik imovinac, šta će on da uradi, kako da spreči kad je već napravljen taj detaljni plan. Međutim, gradska vlast tada, mislim da je Čović tada bio gradonačelnik, u njegovo vreme je svakako to počelo, oni su pravili račun bez krčmara. Oni su pravili generalni plan na zemljištu koje nije bilo gradsko. I mi smo došli do te informacije, stupili smo u kontakt sa direktorom poljoprivrednog, da li se budućnost, ne, budućnost je bila iz Dobanovaca, poljoprivredno preduzeće iz Stare Pazove, i oni su ovako loše ekonomski stajali već i mi smo tražili da opština Zemun kupi to zemljište od njih i da parcelišemo, da ljudima koji su došli pod povoljnim uslovima dajemo te placeve. Ovi iz Pazove, taj direktor i upravni odbor su to jedva dočekali, jer su za novac koji su dobili od opštine Zemun kupili dva puta više zemlje na teritoriji Pazove, što im je bilo isplativije, obnovili mehanizaciju, isplatili nekoliko zaostalih plata koje su bili dugovali radnicima, i onda smo mi u opštini krenuli na pravljenje uslova. I to je možda, nemojte mi zamiriti, ali to je možda i jedina grupa koja je uspjela da se skući na način koji dolikuje zemlji domaćina. Kada je u pitanju rešavanje stambenih pitanja, ja zaista ovako vrlo rado pričam o naseljima Busije, Grmovac, Plavi Horizont, deo Altine, deo Batajnice, Ugrinovaca, Petrovčića, Boljevaca, deo iz Surčina, između Bečmena i Surčina. To su sve naselja gde smo mi formirali te parcele, i to su bile parcele, na primjer, od 6-7 ari, koje su prodavane po ukupnoj ceni od 1000 do 1400 maraka najviše, ceo plac, znači ne jedan ar, nego ceo plac. Radost tih ljudi kada su kupovali te placeve, saznanje da oni opet imaju nešto svoje, to je nešto što zaista trebalo je doživeti, i ja se ježim kad se sećam toga. Nikad ne mogu zaboraviti, ali sam nažalost zaboravila ime jednog čoveka koji je tada imao 70-ak godina, te 97. 8. kad smo mi radili ove placeve. Čovjek je kupio plac u Grmovcu tada, i on kad je došao da uzme rešenje, ja sam radila ta rešenja, kad je došao da uzme to rešenje, kaže: hvala ti dijete, i počeo je da plače, što je strašno bilo videti, i kaže: hvala Voji Šešelju što je ponovo od mene napravio čovjeka. Možda nikad neću moći napraviti kuću, možda ću doći u situaciju da ne mogu da plaćam kiriju, ali baraku drvenu na svom placu moći ću, i tu ću dočekati kraj života. I takvih i sličnih priča je bilo zaista mnogo, ali bilo je i mnogo lepih stvari. Šešelj je svaki dan pre odlaska kući s posla svratio da obiđe Busije. On je prosto uživao u gradnji tog naselja. I često sam ja išla s njim, i bilo je mnogo lepo.
Kad tu se videlo koliko su ti ljudi jedni drugima pomagali, koliko su razumevali muke jedni drugih. Doduše, često su kupovali placeve, ne znam, na jednom delu ljudi iz Vukovara, u drugoj ulici iz Knina, u trećoj ulici odavde, odande, tako da su na neki način su i na taj način... I kupovali temelje na tuđim placevima, ili su znali ko je njegov plac? Dobro, bilo je... Neki, jeli to imate, to treba da se reši. I onda su, kad smo prolazili, onda vidite tamo 20 ljudi, onako veselja, raspoloženje, pravi se ona ploča. Ovamo bakica sadi cveće, njena kuća već gotova, ona se tu uselila. Ovamo sede žene, pričaju, igle, štrikaju nešto. Verujte, toliko zaista Vjerice, nešto što se... Nemojte mi zameriti, ja moram sada da odjavim ovaj segment emisije, ali moram da vam kažem, pošto sam i ja to pratila, ne kao vi, tada kao novinar politike, da ono momenta kada je se promijenila vlast u opštini Zemun, tu je stalo sve, uključujući da jednom delu naselja nije uvedena struja. E, moram to da, toliko moram imati vremena. Da, mi smo u sva ta naselja doveli struju, vodovod, asfalt do centara naselja, s namerom naravno da se kasnije to mreža radi, širi. Da se širi mreža. U naselju Grmovac smo doveli struju do centra i tada je traženo od svih tih ljudi koji su kupili tamo placeve da plate po 500 maraka da im se priključi struja. I tada elektrodistribucija i tadašnja vlast žutih to nisu dozvolili. I evo šta se desilo. I onda se, evo šta se desilo. I mi smo, bila je sednica Narodne skupštine, mi smo ceo dan držali skupštinu, samo pozivali, tražili da se uključi ta struja i rekli smo neće se nastaviti sednica dok se ne priključi struja. I evo, ja ću...